Rekla sam malo ti manje da će... pričaš o svojoj situaciji, ali to ne znači da manje misliš, ili da? Da. Samo pričam s Markom posljednje vreme, sad sam malo sa Mionom, negde počinjem da se zatvaram, niti imam osjećaj da mogu nekome da kažem. Znaš, svako bije, muči se. Jedino Nenad što ima taj osjećaj, znaš, da dođe da me zagrli ša i tako to. A šta to želiš da kažeš? Mnogo mi je teško bilo u ponedeljak na pretresu, kada šta god ustanem i kako god da reagujem ne odgovara, a ja ne znam drugačije nego da budem iskrena. Da kalkulišem u ovoj situaciji ne znam, da slažem se da tim postupcima negde sebe, pravim sebi pakao, nikome ne pravim loše. Šta ispada da si ti vrlo svesna da Anita manipuliše i da plete tu neku mrežu da. Oko tebe, da bi te ubacila u nju, a ti nekako ja kao da sama u nju uskoči, znaš, da. I komplementiranje, Anita uvek bila najlepša devojka u kući, pa i sad je to najlepša, pričam, pa žetoni, pa pranje veš, pa zajednička korpa, džak. To mi je Marko negde objasnio, ali ja to negde, kako ti kažem, nekalkulisano i tu izađe od mene. Ja stvarno mislim da je ona najlepša devojka u kući. Ja ne trebam to da radim i da pričam zbog sebe, ne zbog ljudi, ne zbog osude, ne zbog... Mene, ja to nemam u glavi kad je u pitanju jasno, moja da. Situacija, ali zbog sebe. Razumeš? I onda mi je Marko rekao, niko tebi ne brani da imaš emociju. Ja mu kažem, brate, mene to ponese. I nenormalno je da te prođe za 3 nedelje. Ja ti kažem, Darko, brate, ja i danas kad sam otišao sa ženom da se obratim, ja se rasplačem. Ja i kad dođem s tobom, kad bi me neko pitao, sad sam pričala s Mijanom. Zašto plačem svako veče pred spavanje? Sve meni bude teško. Janjoš mi kaže, matora, vidi kako je ovo najlepše, zar nije to? Ja se setim. Meni, to sam pričala sa Ša, razlika između njega i mene, što on nije dobio te neke stvari od Vanje, a ja jesam od Anite. Aha. Ona nije neko ko izlazi, ona je neko ko je ono, nije poročan. Prosto taj život naš je bio savršen. I sve sam imala od nje, svu pažnju, sve taj sve, i onda to sve što sam imala, ovako. ne mogu da verujem da se među vremenu ovo dešavalo. Kapiraš? Znači, to je mene. A kad mi me pitao neko što plačeš, plačam zato što sam posle onake sezone, krivo mi je što se nisam držala tog osjećaja. Pa mi Marko onda kaže, jebi ga, nisi ti mogla da znaš da će to tako jeste, biti. Pa. Ušla sam, ono, rekla sam, ok, nisam imala poverenje, sad ću, što me je to izdala, što me je povredila, što ne mogu da verujem šta mi se dešava, što ne mogu da verujem za još neke stvari. Pa onda se iskreno i setim tih nekih stvari kad vidim sad parove po kući, ne mogu. Evo sad sam malo sa Mionom, gledam, negde, pravo ti kažem, gledam da ih ne opterećujem. Neću da budem paćenica. Radim na silu. Teretu da. I onda radim na silu, nekad se malo i smejem i pričam ko danas lupam gluposti. Imali smo igricu šta bi, ja tako izmislim nešto, čisto da bi meni bilo lakše. Ali taj osjećaj i to, meni na primjer da nema njih, pojedinaca tamo, ja bi, ti znaš da sam ja sklona tome, kapuljača, idem i to. Ja sam takva generalna. Ja bi bila ovde najveća paćenica i depresivac. Što plačeš sad? A teško mi je kad pričam o tome, razumeš? Teško mi je zato što se trenutno snalazim. Ja ti kažem, ja neću da lažem, ništa ne radim, sad to nešto kričam da glumim dostojanstvo i nešto. Mene pogled sam vuče, to što kažeš za mrežu, to je živa istina. Ko što si rekao za ono idealizaciju, gledaj, ja tačno znam šta Anita sad radi. Znači, ona namjerno hoće sad meni da pokaže da se ona druži, da radi te neke stvari koje bi meni smetale. Jer ona mene zna šta smo pričali, lupam. Ako zna da sam se založila za tu krađu i kad je bilo i Anđela i Munja i te neke stvari, ako zna da je, na primjer, Nemanja rekao, ona kalkuliše u svojoj glavi, ona mene još uvek voli, e sad ću ja nju da čačnem da mi proradi sujeta i ego. Jel me razumeš šta hoće ti kažem? Ja sad njoj ne dam reakciju. Kako to reakciju želi da izazove? Pa da, ti kažeš šta se družiš sa njima, druži te pod krada. Ja odem. Ja ti ne kažem. To je to što ti meni, što meni Marko kaže. Ne dozvoli da na sastanku te povuče to pa ti da kažeš. Sebi praviš medveđu uslugu. Drugo, dođi meni, kaži. Ja onda Marko dođem, kažem. Neko, evo na primjer, vidiš ja na primjer, ko što sam tebi rekla pre početka. Ja da sam sa njom, ja bi sad imala problem. Ko zna šta bi bilo, na primjer, sa Anđelom, sa Bojanom, vezano za tu krađu i sve. I ona sad radi sve posljednje te trze, ona vidi da se ja. Da sam ja to odlučila. Ja kažem, Mione, i sada, ti misliš da meni nije krivo što se to tako izdešavalo što ne mogu. Ja sam svjesna da te stvari nema oproštaja. A još teže mi bude kad znam da nema oproštaja. Ni ta opcija postoji. Meni bude teško zbog toga. A me kapira što ću ti kažem? Bude mi teško što ne postoji druga šansa. Aha. Jer si ti sama svesna da nemaš zašto da se uhutiš da daš drugu priliku. Nema. I sve vuče jedno drugo. I onda sam rešila bolje da i na silu radim neke stvari i da se borim. I proći će me. Biće mi teže ovde. Evo ja ti kažem. Ne postoji osoba s kim god se bude negde u budućnosti. Meni se vraćaju i onda neke druge stvari. Ja, na primjer, sanjam sa nekim
iz prošlog sezona što mi se desilo, ajde, kad pričam sad s tom, pričat ću ti sve sa Sanjom i to, onda mi je Marko, sanjam sa nekim tim ljudima pa da mi se dešavaju iste stvari, pa mi dođe ona, koliko sam ja opterećena. Ja i popodne i uveče sanjam nju. A psihijatar mi je rekao da će mi tako biti, da će mi od tek posle tog šoka i posle svega da ću imati takav osjećaj. Tako da se borim. Krivo mi je što, na primjer, kad i ovo ispričam ko tebi, ja sam svesna tih stvari. Na primjer, evo, dajem ti sad primjer. Ja, na primjer, nemam srca da joj kažem, Janjuš kaže podeli stvari. Ja nemam srca njoj da uzmem stvari. Ja da njoj kad bi uzela, ona ne bi imala šta da nosi. Razumeš? Nosi 3-4 možda zajednička duksa i to je to. Ostale su njene ženske stvari, ja imam svoje i to. Ja vidim, ona je uzela opet oprala da ih je ona nosila i stavila. Šta trebam da joj kažem? Nemoj da nosiš te dukserice, nema 3 dukserice. Nema jednu. Me razumeš? Nemam srca za te stvari. Nisi taj tip, da. Nisam. Evo vidim, stoje tamo 2 parfema njena, uzela je neki moj koji sam dobila na poklon. Ona zna. Ona je namerno uzela taj da bi ja njoj rekla, e Anita, vrati mi moj parfem, i onda mi je Miona sad rekla isto da je rekla njoj da namerno koristi moje parfem. Mislim, to su neke klinačke fore, ali razumeš što ću ti kažem. I onda ja sad šta, ne trebam da joj se obratim. Uzmi svoje 2 parfema, ne trebaju mi ženska, vrati meni moj što sam dobila na poklon i to je to. Tako neke stvari, pa me namerno zakači jaknom, pa evo sad idem na intervju. Dobro ti moja žena. Da, i onda mi kaže ona, nasmejem se. Pravo ti kažem, ja ne bežam od toga. Nekad pogledam, nekad mi budi ono koliko je opaljena, koliko se, nekad se ona isto sprda. Ne, šta, prirodno je, šta sad trebamo, razumeš? Ja ne želim da se ponašam kao ono što sam neko ko je komentarisao i bio učesnik u reality i gledala kako se drugi proračuna to i nekako nešto da krijem dosta, nego bolje mi je da budem ovako i da se tebi izjadam i da kažem, i to je to. Razvalila mi je psihu, ne u smislu sad kao Bože, naravno da verujem, desit će mi se ljubav, Bože, moj život ide dalje. Ali imaju neke stvari što mene muče, što je ona znala i od spolja, nije mi sve kako treba. Došla mi je, znaš kako kažu, ko keca na 10. Imam neke stvari koje me bole, koje nisam prebolila vezano i za neka prijateljstva koje nemaju veze sa realitom i s nečim. Neke stvari, neki ljudi znaju i to meni vuče sad, znaš ono, postavljam sebi neka pitanja, mučim sebe, preispitujem se. Sebe malo. Da, a to je što je suludo. E to je ono što idem kod psihijatra što sam tražila. To mi se samo budilo kad je Dušan bio preminuo. Krivila sam sebe za nešto što ne mogu da krivim. Ali ja nemam potreba. To ja ne mogu ti opišati. Kao da imaš neko ludilo u glavi. Ne možeš da se izboriš sama sa tim. Da. I onda ja preispitujem sebe, znaš, neke tako stvari, neke gluposti, a nemam potrebe. Razumeš, uhvatim sebe da mi bude žao za neke stvari. Za koga da mi bude žao kad meni ne bi bilo žao? I onda sam iskreno obećala, eto, kakav god, razumeš, onda tako naš malo teraju neki ljudi u kontru. Ja znam kako funkcioniše reality i sve to. Ali, na primjer, eto, što se tiče tih nekih postupaka, gledat ću, na primjer, evo sad, na primjer, kada bude pizza, ja ti neću dati, ako ide ono, ja tesi se dida sledeće na intervju, ja ću dati Aneli, radim nekako da bi meni bilo lakše da ne bude to kao, e, Anita, evo ti daj Darku pizzu, ali me razumeš što ću ti kažem? Nego ću dati nekome, pa nek donese. Na primjer, evo ti situacija, Milena me pita, imaš prašak. Taj prašak stoji još, ja i ona i Marko smo bile zajedno, razumeš? Ja kažem, pravim pizzu, ona je u dobrim odnosima sa Anitom, pita je Anitu, nek ti da. Ona je znala verovatno da je Milena mene pitala, pa ne znam, vidjet ću, pa te neke fore i to. Mislim, meni je to klinački, ali ja ću se, kažem ti, bit će mi teško još pogotovo ako ono što svi pričamo, razumeš, ja vidim da je njoj bolje već. Samim tim i ona mene ostavlja na miru. Aha. Ovo su posljednji trzaj. A jel tebi negde su onako u dubini duše krivo na neki način kada vidiš da je njoj bolje? Ne u tom smislu, nego u smislu, e, pa ako je ovako brzo prolazi, znaš, onda pa, onda mi nije volela onako kako je pričala ili kako sam ja mislila. Da, to mi je i potvrda. Samo mene nervira što mi će i drugi preformulično. Ne, meni odgovara ovako Anita da se ponaša zato što meni olakšava. Ništa mi ne radi. To što mi dobaci ili što zakači ili što kao hoće da mi tera inat. Ajde, benigno je. To je benigno, to ništa nije. Meni to odgovara. Ali to je potvrda. Evo sad sam pričala sa Mijanom. Da je to bilo toliko. Ja verujem da ona vremenom, kad je pošto je sumnjala u mene, kad je videla koliko ja stvarno zapravo i želim i koliko polažem nade i koliko zajednički život, planovi i sve, ja verujem da je ona mene tad još više zavolela. Ali to je kasno. To nije kao volim te i sad te volim, ti si moja porodica, rešio sam se to. Kaže mi Janjuš, danas sam pričala sa njim, ona nije bila svesna. Ona meni nije delovala kao da nije bila svesna. Ja sam nju pitala ovako, to je bilo pred narod pita. Ja je kažem, slušaj me, ja sam se sprdala ono kad su izašli sa Edminom na lajvu i sve to.
malo sam bolje razmislila, popričala sam. Ceo život ja jurim, ceo život. Tačnije, pričala sam sa Tićom iPhone, našla sam se sa Tićom i ne znam koje je što moje neko društvo bilo. I oni su mi rekli, ceo život juriš, ceo život ti osvajaš. Sa tebe neko juri. Da. I ja kažem, ma bre, boli me kurac, na kraju ću da je oženim, lepa mi je, super mi je, želim te život. Dete joj je isto super, nekako, koliko god sad kad sam izašla, vidim da mogu sa njom. Ima svoje mane koje znam, hendlovaću, mlada je i baš mi Bane Tijanin isto kaže. Znaš, to su neke stvari, znaš, ona je nervozna, nerčik i to. To nije nešto što ja nisam znala. Ja sam njoj rekla, da li si ti spremna da uđemo, ja sam spremna da Aleksi. Nisam ja njoj rekla, pravimo svatbu, idemo se zezamo ovo ono. Nego sam joj rekla, i još jednu stvar koja je najbitnija jeste da ja želim dete. Ona je mene podržala u tome, ona je podržala, mi smo imali odmah plan za Alekseja da sve da potegnemo veze i sve ovo što se sad njoj dešava, nekako sam i ja bila tu. I onda mi je sve to ono što si ti rekao. Ja sam to sve idealizovala i videla sam nas u tome. Naravno, i onda se dešava da. To. Pa jebemo mater, mogu si da prekineš posle svadbe. Tako, ne postoji. To ti kažem, sve ono na što hoću neku svetlu tačku da izvučem, nema, vraća me na ovo. I tu ti je neka borba između mene, ovdje imaš realnu sliku i to. Kogod da mi je poslao ono, hvala moje podršci, najlepšu rečenicu mi je napisao, naravno da... Emocija ti tu, nosiš se sa sobom, jebi ga, proće, kad prođe, prođe. Ali to samo poštovanje i taj osjećaj mora da mi bude jači. I mora da postoji. I mora da postoji. Tako da ja sam svjesna, to su neke stvari, to nije sad ne znam šta, ajde, ovo, ono. Ali mi ja ti meni kad kažeš, ja na primjer nisam gledala tako za veš, onda sam se zapitala, onda sam rekla u pravu si. Prišla sam i rekla sam, nemoj molite, evo sad imam odvojen džak moj, odvojen njen. Rekla sam, je tu bilo par žetona, se podelimo i to je to. Ja tako u tom trenutku, ali ja prihvatam to kao grešku, ali me razumeš? Znaš, kao rastorili smo se, ti si meni uništila život na taj način. Da. Izdala si me, radila mi za leđa, da li si me tipovala, ne, sve to. Ali kao zajedno funkcionišemo, je, zajedno peremo veš, ovdje nam ovdje bacamo u iste ko... Znaš ono kao... Apsolutno se slažem, osim tih nekih, evo, tako stvari. To ja sam pitala da promeni Orman, pošto ja baš imam dosta stvari. Ona je rekla da neće, rekla sam, ok, rekao Marko, koga jebe Zoran. Ali se trudim stvarno da ti moji postupci, opet ti kažem, ne znam da li će neko da gleda kao lažnu nadu. Ona je svesna da to nije lažna nada, nego da sam ja tu možda još malo slaba i da ne kalkulišem, jel me razumeš? Da. Da kalkulišem, meni bi to non-stop bilo u glavi. Razumeš, ali ne. Ja ne bežim, pa ja osjetim. Ja, ona, Bojana... Da, ti si čak toliko, toliko ideš u drugu krajnost da si toliko iskrena da ne shvataš, tek kada ti neko objasni pet puta, ti shvataš da to možda se čita ovako ili onako. I onda mi je, evo, rekla mi je, na primjer, sad mi ona isto, rekla mi je da mi kao, dođe mi da je to kao, da se ponašam nekako mnogo više dostojanstveno nego ona. Pravo da ti kažem, to što nemam taj osjećaj, ja sam neko ko ume i da opsuje i da ovo, da ono, iskreno mislim da mi to negdje prirodno dolazi zato što imam još uvek tu emociju. Ne razumeš? Ja imam poriv da je svašta kažem, ali to što se ja suzdržavam se zbog sebe, ali bi se osjećalo odvratno, ali verovatno zbog toga. Tako da mi je drago što nije to otišlo u neki ekstrem, što se nije završilo onako s odvratnim solkama, iznošenjem nekih stvari. Ne bi ni za ono rekla, to znam. A da li se završilo? Kako misliš? Pa mislim sve ovo između tebe i Anita. Ne, ja vjerujem da ona neće odustati. Mislim da će biti, poznavajući nju, ide sad ta treća faza. Znaš da će ona tu mene da čačka, da će me pecka, da će da me provocira. Ja sam neko ko je nerčik. Bliže se i praznici. Ja sam neko ko je nerčik, to je moje prirode. Ja možda mogu jedno, dva puta da se obuzdam, ali ne mogu. Evo ja ti priznam, znači ono, pogotovo to što prema njoj, ona mene kad peca to, mene to iznervira. Nije to sad neko ispecko me uraš pa kao ajde mogu da iskuliram pa posle 3 sata. Mene to iznervira, odakle tebi pravo? Ej, ti meni zameraš Lady D i da se druži, brate, neko sa mnom. Ja gledam s kim se ti družiš, šta ti radi. Ti mene prevarila i ne daš mi da se družim. Pa sve i da se muvam. Čuti, ne znaš ništa da mi kažeš. Da. A ti možda radiš što hoćeš. Zamera teza i obrtanje situacije. A ja nju ne gledam, ja nju ne komentarišem. Osim nekih stvari koje ja sad ona namjerno radi, tipa, na primjer, Gačiću je ustala, rekla, tebi mogu ovdje da kažem Trio Gačić, jer je počela, čula je kako Gačić priča po kući da je najlepša, najzgodnija i zamolila ga je na sastanku da, kako se zove, više ne priča to po kući, da ona ne gleda tako, da ovo, da ono, on je rekao u redu. Ona namjerno sedi s Gačićem, pričaju pola sata, sve ja lupim Marka je kažem, da bi ona mislila kao, a vidi. Ako ja došla, posađala se sa Munjom, rekla Munji, slušaj, napadaš Anit, misli, si se posađala, nego sam realno. Ti se svađala meni više kažeš, sa njim poštuješ nego me? Da, meni kao, prišao mi kao, ja tebe poštujem, neću se svađam sa Nitom, a kradem je. Nemojte vi mene da poštujete. Mene treba da poštuje Đedović i Ša, koji su me ispoštovali. Vi nemojte da me poštujete. Eto, to radi se da bi skrenula pažnju, ali nema, ništa, samo sebe pokazuje.
Vidjet ćemo što će se dešavati u predstojećem periodu. Hvala ti što si, kao i uvek, kao i svaki put do sada zapravo bila iskrena. Šta ti kažem, drži se, nemoj da plačeš. U stvari, kad ti se plače, isplači se, bolje da i tako... Lakše mi je kad ovdje pričam s tobom. Izađe to iz tebe, ali želim da vidim onu staru matoru, punu energije, pozitive. Generalno ti to jesi, ti si taj lik. I čekaj da probam pizzu. Evo, sad će ti stigati. Ajde. Ćao. Hvala ti, matora, bila je ovo ona i njena priča. Vidimo se brzo ponovo.